odrastao na tim mitskim porazima. Na mitskim porazima koje nisam ni odgledao, ali koji su živeli u moje doba kao neki kao kosovski boj. Čak se više pričalo nego o kosovskom boju. To su Šile 62. Tako je. Partizan 66. Onda bilo je, onda naravno teorije zavere, da li je Kuvar otrovo zvezdine fudbalere, da li je Partizan prodao, jer mi smo nepobedivi. Mi nismo mogli da izgubimo, niti od Reala, niti od tamo Zvezda u Grčkoj.